I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mojem kanalu. I ljudi, danas igramo Clash Royale sa mojim bratićem po imenu Petar, on se zove Peki Player. I trenutačno je s nama i tu moj brat po imenu Tin, zove se tu igra pokraj mene, a Petar želi friendly battle. Sada ću ući u friendly battle, nadam se. Tako da, evo, poz za YouTube, može. Poz za IT. Bok ljudi! Hoćemo friendly! Ajmo friendly! Ko će friendly? Ajde, može! Znači igram protiv Boksija, protiv Tina, Tin. Jesi spreman? Naravno! Na tvoj grozan... Ne, ti si spreman za propast. Ne, nego ti. Kako ću ga razbiti? Super! Upravo si pao moju vlastitu zamku. Ne, kriva karta! A pa. Bijem. Ne! Koks bez veze. Minuti, cinta, wet, ha. A zašto za njega? Hvala Peki! Što navijaš za mene? Kada ćeš bacit zep? Baciš nešto potpuno drugo. Hoću bacit. A ja ću bacit... Bacit kao ti najedno, znam. I ti ćeš meni bacit zep. Ajmo ovdje. Da. Ili ne? Nećeš? Ali bacit ću ovo. Really? Yes, really. Pazi da ti mog mini peke. Bam. Pa si ti mog baby dragona. Pa ja isto. Što pričam sam sa sobom? Da se zaslužuje. Evo, to neko pozvonio. Znači. I tako da ljudi, ide mi jako dobro. Ti to mene zašto ti ne koristiš eliksir kolektor? Ne koristim, maknuo sam ga. A što si stavio? Fireball. Nešto posebnije. Ne, stavio si minion horde. Jel da? A koristiš? Nisam ga uopće maknuo. Oooo! Moj eliksir kolektor! Platit ćeš! Platit ćeš to! Jedno si mi do tako tower! Razbio sam svojeg brata! Thanks! GG! GG. Idemo GG. GG. Idemo na za Peru. Ajmo Peru! Hoćete razbiti nekom legendary kartom koji dobio. Nešto reći koju legendary kartu dobio. Koji ima legendary? Da. Ali koja? Košta 2. Lord! Ne, nema ni jednu. Mislim da ima. A ne, Pero! To, Pero, to. Dobre, Giant Skeleton će proći s bombom. To. Ajmo, Pero! Samo 79 i ostalo. Mislim da ti nema zeb. Ima. Znači, idemo pogledat dek. Idem Petru pogledat dek, Petra.
Pero... Pero ti ima Zep. Ima i Berberijene. Znam i Miro. Da. Da. Promijenio ti je dek, sam da znaš. Sam da znaš, promijenio ti je dek. Skeleton armija, Pero! To, Pero! Sad će... Spear Goblin i Pero, jel imaš Spear Gobline? Ima Peku. Ajmo, Pere. Hoćeš ti bacit Witch ili Baby Dragona? Evo ti na. Dobro, fučkaš tower, bitno je da vodiš. Da, Pere! Pero! Kaj si to učinio? To, Pero! Pero, ajmo skeleton, to Witch može. I ti natkriva ponovo. Hoćeš promijeniti. Ide princ! Sad ćeš ti baciti skeleton armiju, a on ne koristi Zep, tak da mu je ovaj mrtav. Pero, di ti je Baby Dragon? Aha, evo ga, tu je Baby Dragon. Baby Dragon. Taman sam htio pitat di ti je Baby Dragon, Pero. Ti ne mislim da si umro. Nažalost. Nažalost. Ti kak te zbušio. Ja te ubio, ti ne. Šta te ubio? Tin. Šta te pobio? Ti vjeroja. Ideš, Miki. Ti ne da nisi. Pio ti je ušao. Daj ništa neću. Ti ne navijaj. Za kog? Šta ste za pevu? Pevu. A kopija. Dobar napad. Ali ne dovoljno. Šta ti za pevu? Ode meni tower. Šta ti kažeš? Niko ne navija za mene. Danas Tibar ti zabili FIFA. To je njegova FIFA, kaj? Ako će samo biti neki server, Ne, izgubi sam na fake. Znači ima fenomenalan dek. Sad nam sam pa da mi baci Giant Skeletona i balon i ja sam mrtav. Na koristi Berberijan. Čekao sam pravi tren da... Good game! Dobar fight, Pere, dobar, vidi, ostalo mu je točno 1000. Ljudi, ne ide, baš moram koristiti Tiborov dek. Ne, Tinov. Bravo, ljudi! Ti možeš kupit Legendary chest za 500 gemova. Ko? I Peki nam je otišao. Hoćeš friendly? Budem. Ljudi, Peki nam je otišao, a još ostao tu s nama, tako da još ćemo daviti malo. Sad ćemo zgasiti. Kako si rekao ja? Ajmo reći. Marko je kupio Manđikića.